Pozdrav ljudi sa interneta. Želim da vam pročitam jednu pesmu. U pitanju je almanah koji se zove Međoš i u pitanju je grupa autora, a pesmu koju želim da vam pročitam sam napisala ja. Ja sam i ranije, meni su i ranije objavljivane pesme u nekim časopisima i u grupnim zbirkama. Međutim, ja se na to nisam obazirala. Znači, ja sam ih slala, dobijala sam povratni odgovor, međutim, ja nisam dolazila do tih časopisa, tih zbirki i ja ne znam gde su one sve objavljene. Ovo je prvi put da sam ja fizički, da sam ja obratila pažnju na to i da sam ja fizički došla do nečega u čemu je odštampana i objavljena moja pesma. Desilo se dosta stvari u mom životu, kao i u svačijem na kraju krajeva, ali presudnih stvari u kratkom vremenskom periodu, koje ne bih sada nabrajala. Međutim, jedna od stvari koja se desila jeste da ja ne, nije se desila, već ja sam dala otkaz. Ja sam izašla pre godinu i po dana iz svih podela u kojima sam bila u pozorištu. I nekako taj introvertni, osetljiv deo mene je počeo sve više i više da se osjeća dobro. I, mislim, on je i ranije pisao poeziju, ali sada je to počelo da bude intenzivnije, može se većim zadovoljstvom. Desila se još jedna stvar u kratkom vremenskom periodu, to je bukvalno ovih dana. Ovo se sve dešava ovih dana. Ja sam poslala svoje pesme na neki konkurs čija glavna nagrada jeste objavljivanje samostalne zbirke i ušla sam u uži krug. Svima čije pesme uđu u uži krug, bit će takođe objavljene u pesme u grupnoj zbirci, kao što je ova. Tako da je to već odlučeno, ja sam dobila tu informaciju, a što se tiče glavne nagrade, odnosno situaciju u kojoj bi eventualno bila moja zbirka objavljena samostalna, koju bi ja dobila nagradu, ja o tome ne razmišljam. Znači, apsolutno je meni i ovo već presedan. Jer ovo je tema u mom životu koja je prisutna potpuno odsustvo ambicije u onom klasičnom smislu. Ja više volim pesme koje nisu ljubavne, najviše volim pesme koje nisu ljubavne, odnosno pesme koje ja pišem, a nisu ljubavne, više volim od onih koji su ljubavne. Moje ljubavne pesme su previše ženstvene. Ali oni su objavili moju ljubavnu pesmu i ja ću vam je sada pročitati. Ako neko nekom sada nedostaje, ako vam neko sada nedostaje ovog momenta, jako bih volila da uživate u ovoj pesmi. Postoje delovi nas koji su neprijatni ili se nekada nalazimo u nekoj fazi i ne osjećamo se dobro. Ali kada ti aspekti nas dobiju neki poetski oblik, kada u sebi primetimo da u sebi sadrže nekakvu poetiku, ta stanja postanu podnošljivija, makar moje iskustvo tako, i nekako čak postanu i lepa, a nekako kao da, ako nastane iz njih i pesma, ispada da su doprinela. Volela bih, ako vam neko nedostaje, da vam ovo baš sad prija jako. Znaš šta ti ja radim? Ja te kao jogurt sipam u šolju. Ne pijem ga, jer te je malo. Samo mirišem. Kao kada imaš tri gutlje jogurta, ali ga sipaš u najmanju šoljicu za kafu, onu iz koje su pile naše bake, i tako dobiješ punu šolju jogurta. Ja znam ko si ti kada nema reči. Nijedna žudnja nema reči, a svaka miriše na porcelan i izaziva kiselkasti ukus.
kao jogurt kome je prošao rok. Znaš šta ti još radim? Povezujem ti misli. Jer povezivati misli znači govoriti, a tada muk žudnje nestaje. Zato je neophodno da ti to radim. Zatim ti vezujem kravatu čvrsto, da nadomestim nemanje čvrstine iznutra. I uhvatim te za ruku da prenesem miris svoje ruke na nju. Čije ruke osim naših mogu rasterati maglu? Ti tada odeš. A žudnja zamiriše na omekšivač i ja se pretvorim u bluzu. Magla se vrati u sobu, tišina se vrati u šolju, a porcelan ponovo postaje kiseo. Svet se tada pretvori u papir. Znaš, za neka odsustva u životu je potpuno svejedno da li su opravdana ili ne.